Saradnice Slađane Savić, izvanredna je. I ne znam šta ste sve čuli. Sve najbolje, zaista. I s obzirom na to što sam čuo, na njenu sugestiju odlučio sam da deo svog novca prebacim u vašu banku. Evo, izvolite, tu je suma. Gospodine, ja tek što sam zakopčao svoj šlic. Da biste ušli kod direktora banke, morate imati unapred sve dogovoreno i zakazano. A ne možete ući ovde ako sam ja u toaletu, tako? I dok ja ne zakopčam svoj šlic. A za ulaganje novca postoje dole posebne službe i šalteri. Bolje, rekla je, da ideš kod njega lično. A ko vam je to rekao? Slađana. Za toliku sumu novca treba i direktor da zna. Koliku sumu novca? Imate tu na papiru. A i dobro je da direktor upozna klijenta lično. Daće mu i neke posebne uslove, tako je rekla. Samo trenutak.